sad će zadnji dan kod mene, naravno posebno mojoj porodici, vama za drugarima, vašoj porodici, mojim prijateljima, gledalcima, svima, da ova dva dana provedete u miru, zdravlju, veselju, blagostanju. Volite se, grlite se, ljubite se, sutra je najradosniji dan za mene, barem u godini, a nadam se i svima vama, bar tako treba. I mnogo mi je žao što nisam sa svojom porodicom i želim povodom toga nešto da kažem. Vola bi da svi oni koji su do sada glasali za mene, da ovog momenta mislim... Milane, ja te molim... Moguće ovo. Sad ćeš da kažeš da ne glasaj za tebe, pa nije to tema uopšte. Ja sad mogu da kažem... Pa možeš, a napravit će sad opet drugu priču toga. Čemu je problem, ljudi, ja ne... Ali zašto je nije? Ne postoji nikakav problem, ljudi. Ne postoji nikakav problem, znači ja ne mogu da veru. Dobra priča. Okej, znači... Ne mogu. Teodora, imaš pravo da što hoćeš. Znači, eto, želim da se vratim muzici, želim da radim, želim da zvijem pesme. Teodora, vrati se da kažem. Eto, eto, nemoj da budu da ti provociraju ovi. Svi koji su do sada glasali za mene, hvala vam mnogo. Eto, ne bih volila da se više trošite. Ja sam svoj cilj postigla i želim baš na današnji dan da to kažem. Jer želim da se vratim svoje porodice, želim da se vratim muzici, želim da se vratim onome zbog čega sam došla. Mislim da sam svoje ovde završila i to je to. Eto, hvala. Ako je problem u ovome... Na bazirice...